A sada malo idemo slikom do zapadne Srbije. Vernici Srpske pravoslavne crkve širom Srbije se pripremaju za veliki post. Ovo je poslednja sedmica pred početak posta i poznatije je kao siropusna nedelja, vreme kada se ne jede meso. I Milena Sokić upravo nalazi na najvećoj pijaci u zapadnoj Srbiji. Milena, koje su blagodeti posta za zdravlje, kako pripremiti stomak i um i kako ti to radiš? Znam da ti svaki post ispoštuješ. Tako je, dobar dan. Ovo je siropusna nedelja ili poznatija kao bela nedelja koju deca u zapadnoj Srbiji i u selima zapadne Srbije posebno vole, a o tome ćemo nekom drugom prilikom. Inače, kao što si me i pitala, pa ja najpre se pripremam tako što ovu nedelju zaista poštujem, a i naravno liturgijom i molitvom. O blagodetima posta popričat ću sa nutricionistkinjom Sonjom, ali pre toga ću samo da kažem da post počinje u ponedeljak 18. Čitav veliki post je na vodi, osim subote i nedelje, a riba se jede samo na cveti i blagovesti. Sonja, pa evo na samom početku, hvala što govorite za prvu televiziju, izdvojili ste vreme, pa nam recite kako se to treba pripremiti za ovaj časni post. Dobar dan. Da, upravo kao što ste i rekli, ove nedelje se pripremamo za veliki post, vaskršnji post. Obzirom da znamo da je on vrlo strog, moramo telo da pripremimo na restrikciju i na unos manjih kalorija. To upravo postižemo tako što se ove nedelje upravo odričemo namirnica poput mesa i mesnih prerađevina, ali naravno sve ostale namirnice poput povrća, voća, ribe, sve je to apsolutno, naravno i sira i proizvoda od mleka, sve je apsolutno dozvoljeno. Dakle, da kad krenemo od ponedeljka da postimo na vodi, da smo prosto spremni, da je naše telo ne doživi pretarano veliki šok kada pređemo na namirnice koje se pripremaju isključivo, dakle, pečenjem, blanširanjem, kuvanjem, nema duboke masnoće, nema ulja, nema prženja i pohovanja i svega onoga što je bilo prethodnih dana i praznika. Dakle, možemo slobodno da kažemo da sve ono što Srpska pravoslavna crkva propisuje za veliki časni post u stvari ima smisla. Tako je, apsolutno ima smisla, i jer je post upravo pročišćenje i duše, ali i tela, i trebamo ga iskoristiti, ali na pametan način. Šta to znači? Kao što rekao, biramo povrće, biramo voće, ali isključivo da to bude raznovrsno, da je zastupljeno svo voće, svo povrće, i zeleno povrće, i koštunjavo voće, i apsolutno sve grupe namirnica sem mesa. Samo mi za kraj brzo recite, ima onih koji obožavaju sirovu hranu i kažu da će sirova hrana nekako, njom će da počnu posti, da završe, pa eto, da li je to toliko zdravo ili šta, i može da bude neke štete? Ne može da bude nikakve štete, jer sve do 40 dana šta god da radimo u svom telu, pa i ishrane na sirovoj hrani neće da telo zapamti i neće da bude na štetu, može samo da bude jedan dobar detoks za telo i pročišćavanje, tako da nikakvih apsolutno problema nema. Jako je bitno samo voditi računa o količini, jer svaka namirnica i ona koja je izuzetno zdrava i nutritivno bogata i ona koja to nije, mora da ima meru, jer u suprotnom doći će do suficita kalorija i doći će do povećanja telesne mase. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Eto, videli ste i čuli kakve su blagodeti posta koji je pred nama već od 18. marta. Studio. Hvala ti, Milena.